Evo, vidjeli smo kako izgleda humanost na delu u Vojvodini, ali mi i dalje govorimo o humanitarnom radu, govorimo o tome da je važno da u svakom trenutku, bez obzira da li smo zdravi ili bolesni, imamo adekvatnu podršku. Kada je reč o toj podršci, danas smo u goste pozvali Zdravku Todorović, predsjednicu lokalnog ogranka udruženja Žena za ženu, udruženja koja će uskoro početi da radi u Velikoj Plani i koja će značiti pre svega ženama mnogo, ali ne samo ženama. O svemu tome detaljnije razgovaramo sa našom gošćom Zdravkom Todorović. Zdravka, dobroveče, dobro nam došli. Bolje vas našao, dobroveče. Evo, uskoro se otvara i ogranak ovog udruženja. Ja pretpostavljam da su mnogi čuli za udruženje Žena za ženu. Žena uz ženu. Da, i vrlo poznato. Nastalo je u Beogradu pre nekoliko godina i ima značajne aktivnosti za sobom. Osnovala ga je Ana Dornik, žena koja je preživala karcinom dojke i koja je sada vrlo uspešno osnažuje i podržava druge žene. Pošto ona ne može sama to sve da postigne iz Beograda i zašto bi u ostalom sve postojalo samo u Beogradu, onda je došla na ideju da kontaktira žene u raznim lokalnim sredinama koje bi bile zainteresovane da otvore ogranke i da se istim tim njenim humanitarnim radom kojim se ona bavi u Beogradu pozabave i na lokalu. I pošto smo se nas dve upoznale pre nekog vremena, kad je ona pravila promociju svoje knjige koje je napisala baš vezano na tu temu svog ozdravljenja od karcinoma dojke, onda smo se dogovorile da tako nešto napravimo u Plani. E sada, ja sam zdrava, hvala Bogu, ali moja mama 10 godina se borila sa karcinomom. I odatle ja u toj priči. Meni je ta, prosto osjećam obavezu, zato što znam koliko je moje mami bila potrebna ta podrška i smatram da svakoj ženi treba. Naravno, važna je i preventiva, pa je takođe ovo udruženje, odnosno ogranak, zamišljeno i tako da pomogne ženama da ne dođe do te bolesti. Tako da verujem da možemo puno da pomognemo i sve žene koje žele da dođu u kontakt sa mnom, mogu da me pronađu na Instagramu, da me kontaktiraju. Takođe mogu da pronađu i udruženje Žena uz ženu na Instagramu, Anu Dornik. Bilo kogo od nas da kontaktiraju, dobit će svu pomoć koja im je potrebna. Zdravka, kad već govorimo o toj podršci koja je neophodna, ono što sam propustila da kažem, to je da ste vi i NLP trener, takođe se bavite i coachingom i već imate iskustva u tome na koji način pomoći osobi koja je u, da tako kažemo, lošoj zdravstvenoj situaciji. To naše dobro stanje koje imamo ili nemamo je važno u svakodnevnom životu. Često toga nismo ni svesni. Ali kad dođe do nekog izazova kao što je bolest, onda je to još, rekla bih, 50 puta važnije. Neko ko se razboli od neke bolesti, naročito ovakve, za koju stvarno su statistike poražavajuće, ali najviše zbog toga što se kasno ta bolest otkrije. Jer kad se rade preventivni pregledi, otkrije se na vreme, bilo koja vrsta karcinoma je izlečiva. Naši ljudi ne idu kod lekara, oni sistematski pregledi koji su nekada rađeni u firmama i to se više ne rade i onda bukvalno idu kod lekara tek kad im nešto nije kako treba, tada je vrlo često kasno i lekari nisu sve mogući. Kad ipak do toga dođe, mnogo je važno kako se mi mentalno nosimo sa tom situacijom u kojoj smo tada. I zato je potrebno da znamo i ljude koji imaju razne tehnike, kao što sam ja to naučila na treninzima NLP-a, odnosno neurolingvističko programiranje i na coachingu, i koji mogu da vam pomognu. Takođe su tu i psihoterapeuti, i psiholozi, i psihijatri. Sva ta pomoć je svakoj osobi potrebna, a naročito kad je u pitanju tako ozbiljna bolest. Što se tiče Velike Plane i ogranka ovog udruženja, ona je još uvek u povoju, ali kada očekujete da profunkcioniše u punom sjaju? Mi smo to već registrovali i to već postoji, ali još uvek nemamo neku prostoriju konkretnu, ali znate šta, gde ima volje, ima i načina, uopšte nije problem. Ako nekoj ženi treba pomoć, može slobodno da mi se javi,
naći ćemo načina, danas postoje i Zoom i Viber call i sve ostalo, mi možemo da komuniciramo i da pomognemo, a da i nemamo neku konkretnu prostoriju. U ostalom, sigurna sam da ako bude bilo potrebe za većim nekim, u budućnosti će svakako biti za organizovanjem raznih edukacija, razgovora sa tim ženama, pa imamo i Dom omladine i biblioteku, svi su mi oni već rekli da uvek mogu da koristim njihove prostorije. Da. Sljedeće što želim da vas pitam, da li će se vama u budućnosti obraćati samo žene koje oboljevaju od kancera dojke ili bez obzira na mogu dijagnozu? Mogu svi da se jave, bukvalno svi. Naravno da ne treba se jave samo žene koje imaju karcinom dojke, to bi bila jedna vrsta diskriminacije. Da. Svaka žena koja ima bilo kakav karcinom može da se javi i da dobije podršku, jer mnogo je važna ta podrška. Zamislite samo taj trenutak kad neka žena ostane bez kose kao posljedica terapija. To je jedan vrlo strašan moment kome sam prisustvovala i tada je stvarno neophodna podrška. Mi smo kao žene nekako volimo, uvijek nas vaspitavaju nas tako da smo lepši pol, da je mnogo važno kakva nam je kosa, kakva nam je frizura. Danas je naročito bitno da imamo dugu kosu. A zamislite kad ste bolesni, sve vam fali i još ostanete i bez tog nekog ukrasa. Nemaju svi mogućnosti da kupe periku. Nije baš prijatno izaći na ulicu bez ičega na glavi. Tako da je to neko osnaživanje i ta podrška gde će druge žene toj ženi reći. Jer mi najviše se ogledamo u očima drugih žena. Mi kad se doterujemo, mi se htjeli to da priznamo ili ne, doterujemo najviše zbog drugih žena. Tako da ako ti ta druga žena kaže lepa si i tako bez kose, samo se našminka i stavi neke velike minđuše i baš te briga, važno je da si zdrava, verujem da će to pomoći mnogim ženama jer ne može svako da sebi priušti da kupi neku dobru periku od prirodne kose. Da, skrenuti pažnju sa kose na minđuše. Naravno. Usmeriti u drugom pravcu. To je čuveni reframing koji je dragocen u svim životnim situacijama. Da, Zdravka, spomenuli smo da postoji Instagram stranica gde mogu žene da dobiju neke podrobnije informacije što se tiče vašeg rada. Također na toj stranici imate i dosta pratilaca, kao što ste malo čas meni neformalno pre emisije i rekli. Tu je negde oko 6000 žena koje vas prate i koje se vama obraćaju za neku vrstu psihološke podrške. Recite mi sada iz tog ugla, kako postižete sve to, koliko se predajete i koliko vam to ovako znači kao osobi da nekome možete da pomognete? Pa meni to značajno, ne da pomognem nekome, meni je recimo konkretno značajno da pomognem drugim ženama. To mi je nekako ostalo od detinjstva, naročito je kad se majka razbolela, uvek sam imala tu potrebu da kroz razgovor sa njom, kroz neka pokušaja da joj promenim neka uverenja koje nisu koristila, osvestila sam koliko je to važno. I onda sam kroz sve ove edukacije koje traju već 3-4 godine naučila i tehnike kako da se do toga svega dođe. I zato mi je bilo važno kad sam pravila tu stranicu konkretno koju sam ja napravila i koja već ima priličan broj pratilaca, zove se Zmajke, sam namenila ženama koje su 40+, jer u našem društvu trenutno vlada teror mladosti i ako nemate 25 godina, otprilike već ste za staro gvožđe i mislim da ta svest mora da se promeni. I ta moja stranica je prvenstveno namenjena tome da žene promene taj svoj način razmišljenja i one mi se javljaju, mi radimo coaching i razne treninge na te teme. Ali svakako da sam otvorena i da nema potrebe sada otvorim još jednu stranicu za nešto drugo jer tu sam ja, svaka žena može da me kontaktira. A konkretno sve aktivnosti koje su vezane za udruženje žena uz ženu vrlo jednostavno mogu da se nađu ukucavanjem tog pojma na Instagram i onda će izaći Anina stranica gde ona reklamira i sve ostale događaje koji su na lokalu u svim lokalnim ograncima. Kad spominjete događaje, moram sledeće da vas pitam, vaše udruženje, a i slično udruženja, često organizuju ne samo ovaj vid psihološke pomoći za žene o čemu sada razgovaramo, već i neke preventivne preglede, edukacije, da li ćemo i to imati u budućnosti u planu? Ovog meseca je išao karavan taj za preventivne preglede dojki po Srbiji. Na tom spisku nije bila velika plana jer nije postojao ogranak tada i nije niko izvršio uticaj da se to desi. Ja mogu da obećam da sledeći put kad bude išao taj karavan sigurno će svratiti u planu i
neke žene će koje budu želele moći da odu na preventivni pregled, što svakako mislim da, da je neophodno. U međuvremenu imamo toliko dobrih lekara koji radi i privatno i u domu zdravlja, pa tako molim sve žene, ako nisu bile na tim pregledima, da obavezno idu makar jednom godišnje. Taj mamograf je zaista veliki problem širom Srbije, ne samo u Velikoj Plani. Čak žene koje sa ozbiljnim problemima se upućuju na takav pregled, znaju i kada je veoma hitno i urgentno da čekaju i da ne mogu u adekvatnom trenutku da dođu do takvog pregleda, ukoliko nisu u mogućnosti da, to, da za tako nešto izdvoje novac. Da li i tu ima neke borbe i nekih ciljeva što se tiče vašeg udruženja? Vidjet ćemo sve što može da pomogne ženama. Ja sam raspoložena da i nađemo sredstva i da napravimo aktivnosti. Nemoguće da u ovolikom gradu sa toliko uspešnih privrednika ne možemo da obezbedimo te neke stvari koje su neophodne, jer u krajnjem slučaju žene čine 50% populacije, 50% svih zaposlenih, valjda je bolje raditi preventivu pa da te žene budu zdrave i srećne i da doprinose svojoj porodici, nego da čekamo da, da dođe do nekih ozbiljnih bolesti i da tek onda rešavamo taj problem. Da li ste možda upoznati sa statistikom što se tiče Velike Plane ili Podunavskog okruga, koliko tu žena oboljeva od karcinoma dojke? Pa nemam te podatke. Ili karcinoma uopšte? Nemam te podatke, ali konkretno za karcinom dojke, ali recimo kad sam ja išla na svoje preglede, lekar koji dolazi u Veliku Planu i radi ultrazvučni pregled štitne žlezde, mi je recimo rekao da u Plani svaka druga žena ima Hashimoto. To je autoimuna bolest, a sve te autoimune bolesti dolaze od prilike od nekih, prvenstveno od načina našeg razmišljanja, tako da verujem da preventiva u tom smislu nekih radionica gde ćemo razgovarati o uverenjima, kako ih menjati, šta uraditi, ostalom sve na čemu se zasniva neurolingvističko programiranje može puno da pomogne. Da. Kažete nam kao trener, NLP trener, evo za neke ljude koji možda nisu dovoljno upućeni, zaista doći do te, da tako kažemo, licence za takvog trenera ima, treba dosta vremena, dosta odricanja, dosta edukacija i učenja, nije to tako jednostavno, jer danas se mnogi predstavljaju kao neki coach treneri ili life coachevi, što je nažalost bez licence, veoma i opasno sarađivati sa takvim ljudima, ali vi ste se zaista posvetili ovoj profesiji, koliko je to bilo vremena odricanja i šta kao trener možete da nam poručite? Pa znate, ja sam studirala psihologiju, nisam je završila, to je bila ona 95. godina kad je delovalo da u ovoj zemlji nikad neće biti bolje i da neko ko radi za 5 maraka, a profesor je, nema neku perspektivu. Tako da sam imala u nastavku svog života ogromnu potrebu da taj ceo proces zaokružim. Ova moja edukacija traje skoro 4 godine i sada sam u situaciji da mogu u sva ta znanja i tehnike koje imam da pomognem ljudima da shvate gde greše u tom svom procesu razmišljanja. Jer to neurolingvističko programiranje ne znači da ja bilo koga mogu da programiram, nego u stvari znači da mi kroz svoj način razmišljanja reči koje sebi upućujemo i koje sebi o sebi drugima govorimo, u stvari mogu nas da programiraju. Nastalo je pre 70. godina u Americi na osnovu najuspešnijih modelovanja, najuspešnijih ljudi u raznim profesijama. Tako da, možete li nam dati sad neke primere, eto, da to bolje rastumačimo u ovom trenutku? Koje su to reči koje mogu zaista da programiraju nas? Pa recimo, šta bi trebalo, a ne bi trebalo da izgovaram? Recimo da se vratimo na ovu temu prvobitnu, karcinoma. Moja majka, koja nije bila NLP trener, ali je bila vrlo jedna pametna i sposobna žena, kad se razbola od karcinoma, kad god bi je neko sreo i pitao je kako je, a ona u tom trenutku, recimo od terapija, nema kosu i ostalo, ona je uvek govorila, pala muva na međeda. Ona je bila Crnogorka, ali imala je taj instinkt koji sam ja posle učila kroz NLP i postalo mi je jasno šta je to bilo. To je u stvari ta primjena. Ako kažete, nije mi ništa, bit će sve u redu, ozdravit ću, onda ćete stvarno i da ozdravite. Dok neka druga osoba koja
Tako je moja majka često sretala u čekaonicama, kad ja recimo odvedem na Institut za onkologiju u Beograd i dok je čekam, ona, bukvalno sam je gledala kako ona podiže energiju ženama koje su od iste bolesti u čekaonici i sve čekaju na pregled. I ta njena energija s kojom je ona pristupala je u njoj u stvari pomogla da ona 10 godina živi sa tom bolešću. Dakle, kako su nam isti, takav nam je život. Baš to. Da, moramo baš da mislimo... Da, i kad smo zdravi, a naročito kad smo zdravi. Da. Dobro, pozitivno i sebi drugima, naravno, i da upućujemo takve misli. Naravno. Kroz vas i ono, i što više takvih misli. Možda smo danas, kroz razne neke, mi smo skloni da preterujemo često u svemu, pa kad nam je, kad mnogo kukamo, mi mnogo baš kukamo. Da. A kad počnemo da pričamo o tim pozitivnim mislima, da, mi onda i to izbanalizujemo. Sama pozitivna misao bez akcije koja sledi nije dovoljna. Znači, ako neki đak koji za sutra za pismeni nije naučio sve što treba, misli pozitivno, neće dobiti peticu. Ali ako misli pozitivno, veruje da može tu materiju da nauči i sedne i zagreje stolicu, sigurno će dobiti dobru ocenu. To je u stvari to suština. To je to, da. Pozitivna misao plus akcija. Plus dakle, akcija, da. Svakako dela govore o svima nama. Meni ne preostaje ništa drugo nego da vam se zahvalim na ovom razgovoru i eto da vas zamolim da kad ovo udruženje koje sada ponavljam u povoju profunkcioniše onako kako i očekujete, o čemu smo i govorili, da nas ponovo pozovete, da dođemo u taj vaš prostor, da malo upoznamo širu javnost sa drugim, naravno, vašim saradnicima i sa detaljima koji su vezani za rad udruženja. Naravno, ciljevi su nam jasni. Hvala vam na ovakvoj inicijativi, što ovako nešto podržavate i što ćemo u Velikoj Plani imati ovako jedno udruženje. Hvala na gostovanju. Hvala. Takođe. Puno.